Ivane, dosta se ljudi plaše na sam pomen reči hipnoza, a pošto si hipnoterapeut, to voleo bih da objasniš ljudima. A delimično se i ja eto bavim kao neki alternativni posao sa Amerikancima preko ovog sajta Fiverr. Tako da, ajde kažemo neka vrsta guided meditation, to jest vodeće meditacije, radim to sa njima, pokušavam da im na neki način prenesem način na koji se ja molim Bogu i kroz ovaj neki, ajde kažemo, pravoslavni način naš, ali ništa ne namećem, jer ako ja kažem ti moraš biti orthodox religious, onda ću ga oterati odatle. Tako da, eto, pitanje za tebe, siguran sam, mnogi se ljudi plaše hipnoze, misle da je to nešto opasno, strašno. Kada pogledaju nekog hipnoterapeuta, hipnotizera, oni misle šta ovaj sve može meni da uradi. Znaš, Da. nikad ne pođu od toga šta oni zapravo mogu sa sobom da učine. Tako je, tako je. Jer ti si zapravo tu samo neko ko može pomoći da nešto Da. uradi. Tako da, eto, pitanje za tebe, kako objasniti ljudima da to nije ništa opasno? Da. Pa evo, tako što ćemo objasniti koren tog straha, odakle to potiče. Rodonačelnik ove psihoanalize u 19. veku je bio Freud, a sva njegova izučavanja i svega onoga čega je on postao pionir u toj oblasti, ove su zasnovane na hipnozama. Znači, nijedna stavka iz njegovih proučavanja nije došla iz nekog promišljanja, sedenja u fotelji, već iz nekog konkretnog praktičnog rada sa klijentima kroz metodologiju hipnoze. I njemu kao pioniru u toj oblasti stvarno zasluženo mu je mesto u istoriji u smislu poštovanja prema njegovom liku i delu. No, šta se tu desilo? On je u nekom trenutku prekinuo da se bavi time do nekog nivoa znanja, spoznaje i onoga šta je pre na svetu je došao. Zbog čega? Zato što se on je najviše eksperimenta radio sa članovima njegove porodice i u jednom trenutku, u jednoj od hipnoza, se on susreo sa nečim što možemo da opišemo kao loše, kao zlo. Naravno, kao i svaki savjesni psihoanalitičar je pribeležio svoje iskustvo sa čim se susreo i šta je to, ali njegov zaključak u to vreme je, sa ovog aspekta našeg, je bio pogrešan u smislu da ako je on naleteo u tom trenutku na nešto loše rođelo, šta li ga loše čeka ako nastavi? I zato je stao i odustao. A to je bio 19. vek i on je bio hrabar da se uopšte upusti u to, zato što pre njega to niko nije radio. Oprosti, Ivane, možeš li, evo, mene baš interesuje Šta je to šta je zlo? to Da, da, loše, šta da, je da, da, negativno? da, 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 doći ćemo do tog trenutka.